napravila opšti haos. Sledeći gost voditelja Bora Santana i Baneta Čolaka bio Branislav Radonić Brandon, koji je progovorio o Nikoli Rozoviću u povezivanju sa Stefanom Kandićem Kendijem. Ja sam prvi znao da su Rozovići dopada na Bela. Čujem da se priča da mu se dopada i Kendi, ali definitivno mu se dopada na Bela, govori Brandon, a onda je upao Rozović koji je pravdao da je sve šala. To je bila prva aprilska šala, pričao Nikola govoreći o Nabeli. Slušajte sada, svoju prikrivenu orijentaciju preko mene nećete pratiti. Sad sam rekla i više nikada. Tu se sada stavlja tačka, rekla je Nabela, pozvratila je Edisu Fetiću na reči koju je izgovorio tokom svog gostovanja.